Dragi gledalci kanala Media Group 011, nalazimo se ispred Narodne skupštine Republike Srbije i nalazimo se sa Sašom Stojanovićem i Aleksandrom Jovanovićem Ćutom. Ekolozi danas imaju ponovo aktivnost ispred Narodne skupštine, pa će nam malo više reći dati Aleksandar Jovanović Ćuta. Dobro, svaki dan protest, što je super, evo sad ponovo zakon o vodama povučen, evo, ali bez obzira na to ljudi ne veruju, naravno, i nije problem u zakonu koji je anticivilizacijski i surov, i to nije zakon, nego bez zakonja, nego onome koje je smislio da ga donese. E, dogod su takvi ljudi tu, koji u našim rekama vide plen, u našim šumama takođe, a koji planiraju da raseljavaju ljude sa njihovih knjiva, da bi volili Rio Tinte, baš Tinte, koji su stali na stranu, koji staju na stranu multikompanija, a ne svog naroda i svojih seljaka. Dogod su ti ljudi tu, imat ćete situaciju, uslove vanrednog stanja i sveopšte pobune, tamo gde ima ljudi koji budu stali da brane svoju prirodu, svoje reke, vodu, vazduh, šumu, tamo neće doći niko. Aleksandre, evo danas možemo vidjeti protest. Dva, protest protiv zakona o vodama koji je povučen bez obzira, to su devojke iz Eko straže zakazale, došli smo da podržimo, što više ovakvih protesta, to bolje. Ljudi kažu malo, nema malo ljudi, ovde nas je bilo 20.000 na 10. aprila, na ekološkom ustanku. I tamo gde bude trebalo 20.000 ljudi, a to je Drina, pojavit će se da sprečimo, jednom za sva vremena oteramo i Rio Tinto i sve one i sve slične koji su došli ovde da kupuju ljudima zemlju i teraju se, da nas teraju se naše zemlje. To je na nama, da ćemo to da sprečimo, ako to ne sprečimo, nismo ovo ni zaslužili. Saša, vaša impresija za današnji protest? Pa, ovo je zapravo to jedna manifestacija dostojanstva života, jer mi svi zapravo ljudi trebali bi, ako imamo tog dostojanstva života, trebali bi da izađemo i da reagujemo na ovo uništavanje prirode, što je zapravo uništavanje naših života, i mi ne bi trebali ispod tog minimuma da idemo. Kako bi protumačili da nije bilo javne rasprave? Pa, mislim, znate šta, to javna rasprava, to nije toliko bitna, bitno je zapravo to neko učestvovanje ljudi u tome, znaš, da oni budu svesni svog života, da se ovi zakoni samo služe, samo kao jedna maska političarima, kao eksponentima svojih poslodavaca, tajkuna, koji kreiraju zapravo ovu našu stvarnost. Tako da je to je to. Narod uvek treba da bude budan i da prati situaciju koja se tiče našeg zajedničkog interesa života. Vratit ćemo se do Aleksandra. Aleksandre, poruka sa današnjeg protesta? Poruka sa današnjeg protesta: biće pušten niz vodu svako onaj ko donosi ovakve zakone o vodama. Pa zvao sam Aleksandar Vučić ili bilo koji naredni, da se mi manemo više ovde, da se okrenemo sebi. Mi moramo ovo, naše obaveze da sačuvamo ovo. Ako to naravno mi sada, posle nas neće imati ko da radi, ništa da čuva. Aleksandre, hvala. Hvala. Vaša poruka sa današnjeg protesta? Pa, to je otprilike budnost i borba da ne damo život da izađe iz Srbije. To bi bilo vaša poruka. Zašto bi? Hvala puno. Hvala vam. Tako u Loznici se u 9 ujutru usvaja se